Veliki pozdrav, dragi moji, dobrodošli na ovaj YouTube kanal. Hvala vam što ste i večeras uz mene i naravno što pratite ovaj kanal. Večeras radimo temu za sve vas koji se pitate da li nedostajete vašoj osobi. Gledat ćemo temu da li nedostajete vašoj osobi, tako da imamo 3 grupe kao i uvek. Za prvu grupu imamo ovaj predivni ametist i ovo će biti grupa broj 1. Za grupu broj 2 imamo gorski kristal. I grupa broj 3 imamo citrin. Ja ću vam dati koji trenutak da se intuitivno opredijelite za vašu grupu i da vidimo za sve vas koji se pitate da li nedostajete vašoj osobi, da vidimo da li ste vi u mislima vaše osobe i da li mu ili da li joj nedostajete. I krećemo sa grupom broj 1. I za sve vas koji ste izabrali ovaj predivni ametist, hajde da vidimo grupa broj 1. Da li vi nedostajete vašoj osobi? Hajde da vidimo grupa broj 1. Grupa broj 1, razmišljate na vašu osobu i hajde da vidimo da li mu ili da li joj nedostajete. Šta se to dešava sa vašom osobom? Grupa broj 1. Da li nedostajete vašoj osobi? Da. Grupa broj 1. Ovdje zaista vidimo tu jednu, da kažemo, energiju vaše osobe gdje je ovo neko ko jako puno razmišlja na vas. Ovo je neko ko se možda sklonio od vas, distancirao, moguće čak da vas je nešto napustio u smislu da je možda, čak ovdje vidim i tu situaciju da je možda ova osoba otišla negdje da radi u nekoj drugoj državi, u nekom drugom gradu, ili prosto da postoji ta situacija da se ova osoba okrenula ka materijalnim stvarima, a nekako da je vas zapostavila ili ti da se od vas udaljila. Što se tiče vas, ovdje zaista vidim da ste vi neko ko, da kažemo, jako dobro izgleda i vi u očima ove osobe ste zaista onako, da kažem, izuzetno jako lepi, jako privlačni. I ovo je neko koji itekako se nekako ugleda u vas. Ja bih rekla da ako niste u komunikaciji s ovom osobom, ova osoba definitivno vas jako puno posmatra. Pogledajte samo ovu kartu, bukvalno kao da ste pod lampi ovoj osobi ili pod budnim okom. Ovo je neko koji jako puno razmišlja na vas, tu se zaista vidi jedna, onako da kažemo, energije ove osobe gdje vas analizira, gdje vas prati, moguće da vas špijunira. Vidim da posmatra onako šta se to sa vama dešava, šta možda vi objavljujete, šta radite. Vidim tu jednu onako, da kažem, kao prosto jednu analitičnu energiju ove osobe. Ova osoba vas analizira. Ovo je neko ko vas prati, neko ko vas posmatra iz daljine, međutim ova osoba se krije na neki način, ona to vama ne pokazuje. Moguće čak i preko nekog lažnog profila da vas prati i ovdje imamo jednu, da kažem, specifičnu situaciju za grupi broj 1, a to je ta situacija gdje prosto ova osoba osjeća neku težinu u vezi vas. Moguće da ste vi nekako onako, da kažem, uspjeli u nečemu, da ste se možda posvetili više sebi, svom društvenom životu, da ste možda više počeli da izlazite, da se družite sa vašim prijateljima, da kačite možda neke onako pozitivne slike. I ova osoba osjeća neku težinu po tom pitanju, kao da možda misli da ste ga vi zaboravili i da više nikada neće moći da bude sa vama. Čak vidimo ovdje i da je ovo neko ko definitivno će tražiti od vas pomirenje. Moguće je čak ova osoba da iskoristi neku treću osobu kako bi se pomirio sa vama. Ovo je neko ko želi da zatraži neku pomoć kako bi došao do vas. Moguće je da će tražiti neku pomoć, tipa moguće čak i nekog tarot tumača ili nekog astrologa. Ovdje zaista mi stoji ta situacija da je ovo neko ko je produhovljan, neko ko zaista onako nije mu možda strano, da kažemo, tarot ili astrologija, možda ste čak i pričali nekada o tome, međutim ovo je neko ko zaista, da kažemo, itekako traži neki način da dođe do vas i definitivno ova osoba će potražiti taj, da kažemo, tu neku pomoć kako bi on došao do vas. Definitivno vidimo tu, da kažemo, energiju ove osobe gdje ovo je neko ko prosto trenutno ima neku težinu, da kažemo,
u komunikaciji. Ovdje definitivno postoji neka blokada u komunikaciji sa vama. Međutim, kada je reč o emocijama, ovo je neko ko ima izuzetno velike i jake emocije prema vama. Definitivno tu su još uvijek prisutne emocije. Ukoliko ste se možda pitali da li vas još uvijek voli ili da li misli na vas, definitivno da. Ne samo da misli da vas, vi zaista ovoj osobi jako puno nedostajete. Tu se vidi jedna čežnja za vas. Ovo je neko ko se možda u posljednjem, da kažem, vremenu onako više zatvorio u sebi, možda osoba ne izlazi puno, možda se malo onako, da kažemo, usamila. Vidim definitivno da je ovo neko ko je sam trenutno, ko nema nikoga, tako da ukoliko ste možda sumnjali da ima neka druga osoba, nema. Ova osoba je definitivno sama, s obzirom da imamo kartu pustinjak, definitivno tu je moguće da je ova osoba trenutno zaista onako baš usamljena. Da, ovo je neko ko jako puno misli na vas i ova osoba jedva čeka da vas kontaktira. Definitivno tu vidimo jednu veliku čežnju gdje prosto je ovo neko ko želi da vas što pre kontaktira. Zaista vidim tu jednu nestrpljivost sa strane ove osobe. Da, definitivno vi ste ovdje malo, onako da kažem, malo ste se više posvetili sebi. Vjerovatno ste možda čak i uspješni na poslu. Prosto ova osoba vas vidi kao jako uspješnu ženu ili jako uspješnog muškarca. Da. Za neke od vas moguće da je ova osoba vas je tekako povredila sa svojom neiskrenošću, gdje je prosto ova osoba bila neiskrena. Zaista je moguće čak i da je balansirala između dve osobe ili da su tu postojale neke dve osobe u životu ove osobe. Međutim, definitivno vidim i tu situaciju da je ovo neko koji je trenutno spreman, onako da kažemo da prosto na neki rizik sa vama. Ovdje vidim naglašenu sedmicu, možda vam nešto broj 7 znači, ili 7. datum ili 7. mjesec, može vam nešto značiti taj broj 7. Možda je to neka razlika u godinama ili nešto slično, naravno vi to najbolje znate. Međutim, kada je reč o ovoj osobi, ovo je zaista neko ko jako puno misli na vas. Nedostajete ovoj osobi definitivno. Za neke od vas moguće da ova osoba ima porodicu, da je porodični tip osobe, da možda ima čak i decu, ili ste možda vas dvoje zajedno planirali porodicu, decu, ali tu definitivno vidimo da vi jako puno nedostajete ovoj osobi i ovo je neko ko se čak i kaje zbog toga što možda nije bio iskren prema vama. Što se tiče horoskopskih znakova, ovdje vidimo bik, jarac, devica, vodolija, vaga, blizanac, riba, rak, škorpija i horoskopski znak ovan. Tako da, dragi moji, to je to za grupu broj 1. Idemo sada na grupu broj 2. I pozdrav, dragi moji, za grupu broj 2 i za sve vas koji ste izabrali gorski kristal. Hajde da vidimo grupa broj 2. Da li vi nedostajete vašoj osobi? Šta se tu dešava sa vama i sa vašom osobom? Razmišljate na vašu osobu i da vidimo grupa broj 2. Da li mu nedostajete ili da li joj nedostajete? Ovdje zaista imamo jednu veliku, da kažem, želju ove osobe da vam ponudi nešto. Ovo je neko ko se možda dugog vremena dvoumio ili ti prosto je bio u situaciju da možda, čak ovdje vidim i tu situaciju da je možda ovo neko ko nije dobro stojio sa financijama, neko ko je možda bio onako, pošto vidim zaista tu jednu energiju kod vas gdje ste vi jako puno moćniji od ove osobe, vi ste uspješniji, vi ste na nekom položaju na poslu ili možda da kažemo dobro stojite sa financijama. A ova osoba je neko ko se osjećao čak inferiorno u odnosu na vas. Ovo je neko ko je vas smatrao kao neku, da kažem, izuzetno lepu damu, privlačnu, neko ko vodi, da kažemo, brigu o sebi, o tome kako izgleda, o tome kako se oblači. Vi ste vjerovatno osoba koja jako dobro, da kažemo, drži do svog izgleda i neko ko zaista onako privlači pažnju drugom polu. Moguće da čuvate nekog kućnog miljenika ili ova osoba čuva nekog kućnog miljenika, to mi je tu naglašeno za grupu broj 2. Međutim, ja bih rekla da je tu postojala neka razlika između vas dvoje. Neka razlika u smislu da je možda ovo neko ko je možda stariji od vas ili možda mlađi od vas. Za neke od vas zaista vidimo i tu energiju
da je ovo neko možda ko je bio mlađi od vas. Definitivno tu vidim da su prisutne neke, da kažem, neke razlike između vas dvoje. Definitivno situacije gdje je ovo neko ko je možda čak i druge vere, druge nacije i postoji tu jedna situacija kod vas gdje prosto nešto nije dato u tom trenutku da budete zajedno. Ja bih rekla da je trenutno neka tišina među vama ili da ste možda onako na nekoj distanci, da se možda ređe slušate ili čujete, da tu postoji neka blokada između vas dvoje. Moguće čak za neke od vas da je tu prisutna neka daljina, u smislu da je ovo neko ko je trenutno udaljen od vas ili moguće čak i da tu postoji, da kažemo, i neka situacija u vezi porodice gdje prosto možda je neko protiv vašeg odnosa zbog te neke vaše razlike koju vidim ja ovdje. Definitivno tu postoji neka razlika, moguće da je čak i u društvenom statusu ili prosto situacija gdje ste možda vi ste uspešniji za razliku od ove osobe. Ovo je neko ko jednostavno kao da prema vama izgleda ono baš, da kažem, detinjast. Ova osoba je vrlo onako detinjaste neke energije, da kažemo čak i onako baš neozbiljne energije. Ova osoba je neozbiljnog karaktera, vidi se tu jedna neozbiljna crta ovoj osobi gdje je prosto ovo neko možda se čak i prema vama poneo, tako da kažemo, neozbiljno, gdje ste vi prosto digli, da kažemo, gard i trenutno sa punim pravom ste na neki način čak i nastavili dalje. Vi ste zaista u jednoj pravoj ženskoj energiji trenutno i ostanite tako, a ovo je neko ko itekako misli na vas i vidi se tu jedna velika čežnja za vama. Iako nedostajete ovoj osobi, ovo je neko ko ne pokazuje to. Ovo je neko ko je vrlo posesivan, vrlo ljubomoran i čak bih rekla da ova osoba i zavidi nešto što se tiče vas. Moguće je čak da sumnja da imate nekog novog muškarca u vašem životu ili neku novu ženu, novu osobu, pa da prosto ova osoba trenutno onako, da kažemo, kao da se čak i kaje zbog toga što je možda propustio šansu sa vama. Vidi se ovdje jedna velika želja za vas. Ova osoba želi da vam pruži neku, to jest da traži neku novu ponudu od vas, međutim trenutno vidimo to da se prosto osoba onako drži, da kažemo, na neke distanci i posmatra to šta se dešava sa vama, kao da čeka neki pravi trenutak. Definitivno ovo je neko ko čeka neki pravi trenutak sa vama, čeka neki taj pravi tajming ili prosto na neki način kroji neki plan kako da se ponovo približi kod vas. Hajde da vidimo grupa broj 2. Da, itekako ste vi u glavi ovoj osobi. Vi ste konstantno u glavi ovoj osobi. Ovo je neko ko jako puno razmišlja na vas. Čak bih rekla da se ova osoba onako, da kažemo, i hvata za glavu u smislu kao da kaže sebi šta sam to ja propustio, šta sam to sebi u život dozvolio, zašto sam se tako poneo, zašto sam to uradio. Znači tu vidimo jedno veliko kajanje pre svega kod ove osobe. Ovo je neko kome vi jako puno nedostajete i ova osoba je zaista spremna onako da prosto gradi neke kule i gradove za vas, jer ste vi zaista, da kažemo, jako bitni u životu ove osobe. Ovo je neko ko vas smatra poput neke carice ili osoba sa kojom bi on možda voleo onako da provede čitav život. Definitivno vidim da je ovo neko ko ima veliko poštovanje prema vama. Vi ste verovatno dugo čekali na ovu osobu, moguće da je ovo neko ko je već dužeg vremena odsutan od vašeg života, da vas je možda već dužeg vremena da nije prisutan u vašem životu, da ga vi nekako očekujete, međutim i ova osoba vas itekako očekuje. Čak bih rekla da je ovo neko kome vi jako puno nedostaje, da zaista pogledate samo ovu kartu, kako su tužne oči ove osobe, kao da prosto ova osoba očekuje da se možda vi pravi javite ili očekuje neki znak od vas, da mu možda date neki znak da ste još uvijek tu na neki način, da mislite na njemu. Nekako vidim tu kod ove osobe tu neku, da kažem, nostalgičnost kada ste vi u pitanju. Zaista onako, da kažem, malo nostalgična energija. Definitivno nedostajete ovoj osobi, tako da grupa broj 2 zaista vidim da je ovo neko ko se čak i kaje zbog nekog poteza ili ti neke situacije koje je možda uradio ili uradila. Što se tiče horoskopskih znakova, ovdje imamo dominantnu zemlju, zaista mi je ovdje najprisutnija, da kažemo, bik, jarac i devica. Također vidimo horoskopski znak vaga, strelac, blizanac i vodolija. To može biti neki znak, podznak, naravno vi uzmite kako to vama rezonuje, može biti čak i dominantan mjesec u natalu. Tako da grupa broj 2 to je to, idemo sada na grupu broj 3.
I pozdrav za vas, grupa broj 3. To je sve vas koji ste izabrali ovaj predivni citrin. Hajde da vidimo, naravno ovo čitanje sam nazvala za sve vas koji se pitate da li mu ili da li joj nedostajete. Hajde da vidimo grupa broj 3. Da li vi nedostajete vašoj osobi? Da li vaša osoba misli na vas? Da li nedostajete vašoj osobi? Grupa broj 3. Ovo je neko ko se trenutno nalazi u nekoj blokadi. Za neke od vas možda ste čak i blokirani na društvenim mrežama. Da li ste vi blokirali ovu osobu ili ova osoba vas? Ili ste prosto u nekoj situaciji gdje ova osoba ne može doći do vas trenutno, kao da prosto nema taj način da vas kontaktira. Zaista za neke od vas ovdje mi stoji neka blokada. Hajde da vidimo konkretno da li nedostajete ovoj vašoj osobi. Definitivno, dragi moji, vi ste bili u situaciju trouglova. Ako niste bili u situaciju trouglova, naravno poslušajte neku drugu grupu, međutim itekako je ova osoba neko ko ima već i drugu osobu u svom životu. Definitivno, grupa broj 3, vi ste bili u ljubavnom trouglu i vi ste bili napušteni od ove osobe. Ovo je neko ko je vama okrenuo leđa. Ova osoba je upravo vama okrenula leđa možda kada vam je on ili ona bila najpotrebniji u svom životu. Vi ste bili onako da kažem baš u nekoj težoj situaciji. Da li je ova osoba trebala nešto da vama pomogne? Da li je to finansijska podrška ili emotivna podrška ili ste se prosto vi nadali u ovoj osobi da je ovo neko ko nikada vas neće napustiti. Međutim, tu definitivno je ova osoba balansirala između dve osobe, između dva odnosa. Ovo je neko kome je sasvim, da kažemo, super ili dobro odgovarala ta pozicija, da kažemo, paralelnih odnosa. Naravno, ako niste bili u ljubavnom trouglu, ova priča nije za vas, to jest ova grupa nije za vas, poslušajte neku od ostalih dve grupe. Međutim, ovdje je jasna situacija, vi ste, dragi moji, bili u ljubavnom trouglu. I ja bih rekla da je ova osoba, kada je možda obećala da će možda ostaviti tu treću stranu ili tu drugu stranu, da to prosto se nije desilo i desila se ta situacija da upravo vi budete napušteni od ove osobe. Grupa broj 3, zaista ovdje vidim jednu, da kažem, kako bih nazvala prosto ovu osobu, neko koji je egoističan, neko koji je onako baš, da kažem, ponosan na sebe. Ovo je neko kome vi prosto onako, da kažem, ste bili neka opcija u životu i zaista tu ne vidim neko nedostajanje u grupi broj 3. Čak bih rekla da je ovo neko koji je itekako nastavio dalje svojim životom i da je ovo neko koji je ponovo ušao u nekog ljubavnog trougla. Ako ste prekinuli s ovom osobom, ja bih rekla da je to bilo dobro za vas i da ste vi ste se jednostavno oslobodili te toksičnosti od strane ove osobe. Ovo je neko koji je bukvalno želeo onako da drži koncu svoje ruke, da bude glavan, da bude dominantan, da se prosto vi viđate kad god možda on ili ona želi i kad god može. Međutim, definitivno vidim ja tu situaciju gdje ste vi zaista bili povređeni od ove osobe. Vi ste se osjećali tekako, da kažemo, razočarano. Moguće da još uvijek prolazite kroz tu fazu razočaranosti i da prosto još uvijek se nalazite, da kažem, u toj nekoj situaciji bola. Jer zaista u grupi broj 3 osjećam jedan veliki bol, pre svega onako, da kažem, u emotivnom smislu. Baš ono, da kažem, bukvalno onako zaista teža energija u grupi broj 3. Rekla bih čak i da ste pretrpjeli neku emotivnu štetu od strane ove osobe. Moguće čak i materijalnu štetu, ali naravno to je za neke od vas. Za većinu vas osjećam zaista onu energiju gdje je prosto ovo neko koji je vas iskoristio na neki način. Da li je to bilo emotivno ili, da kažemo, nešto u vezi novca, u vezi financije, ali ova osoba je jednostavno došla u vaš život, uzela to što je njemu potrebno. Da li je to vaša energija, vaša ljubav, vaša emocija, vaš novac i prosto ova osoba se okrenula i otišla od vas. Ovdje zaista ne vidim neko nedostajanje od ove osobe. Ovo je neko ko zaista i ne zaslužuje vas kao osobu. Vi ste neko koji je itekako, da kažem, stabilan. Vi ste osoba koja čvrsto stoji sa obe noge na zemlji. Vi ste osoba koja želi nešto, da kažemo, ozbiljno. Nešto što bi moglo onako da traje, nešto na duže staze. I vi ste se prosto ponadali u ovu osobu da je ovo neko ko bi mogao sve to da vama pruži. Čak bih rekla da je ova osoba vama objačala neke kule, neke gradove, ali prosto to se ništa nije dešavalo. Sve je nekako ostalo na tom nekom obećanju. Zaista jedna onako, da kažem, neozbiljna energija sa strane ove osobe.
Koliko god godina imala ova osoba, definitivno je to jako detinjasto, zaista ono da kažemo, da, definitivno ova osoba je neko ko vas je razočarao. Opet vidimo to neko balansiranje između dve osobe, između dve žene, između dva muškarca. Vi ste bili definitivno u fazi ljubavnog trougla i definitivno ovo je neko ko se jednostavno, ono da kažemo, spakovao i otišao. Međutim, vi ste još uvijek ostali na neki način vezani u ovom odnosu. Još uvijek ne možete otpustiti ovu osobu i to vam zaista radi neke štete po pitanju toga. Moguće je da vi čak imate neke druge udvarače, da imate neke druge ponude od druge osobe, ali kao da prosto ne možete ništa prihvatiti zbog toga što je ova osoba i dalje, da kažemo, vaša briga, i dalje je vaša noćna mora ili ti dalje vaša, da kažemo, obsesija. Zaista ovdje u grupi broj 3 imam jedan savjet, a to je da pokušate otpustiti ovaj odnos s ovom osobom, jer je ovo neko ko zaista ne zaslužuje vašu pažnju. Ovo je neko ko je možda skloni porocima, definitivno paralelnim vezama, nemoralnim osobama. Znači tu mi definitivno situacija da je ovo neko ko nije baš za vas. Ova osoba prosto možda je i u situaciju da zna često da izlazi sa prijateljima, da pije, da koristi možda neke narkotike. Zaista mi je tu i ta situacija prisutna u grupi broj 3. U najmanju ruku vidimo tu alkohol, a može biti naravno i više, i zaista vidim tu čak i ono da kažemo nemoralna osoba u pitanju. Znači definitivno ovo je neko ko nije na neki način zaslužio da bude sa vama. Ovo je neko ko se zaista mora itekako potruditi kako bi bio sa vama. Tako da nemojte dozvoliti lak pristup ove osobe kada se bude vratila, a vidimo tu da će se ova osoba ponovo vratiti sa željom da ponovo nekako uspostavi komunikaciju sa vama, ali ponovo vidimo tu neku neozbiljnost sa njegove ili sa njene strane. Ovo je neko ko neće vama pružiti stabilnost. Tako da grupa broj 3, to bi bilo to za vas. Naravno, ukoliko želite vaše lično tarot tumačenje, možete me potražiti na moj mail, na Viber ili na WhatsApp. Detalje imate ostavljeno u opisu ovog videa. Veliki pozdrav!